Znači, da li je pisao? Rekao mi je nešto u nizini, pa bi rekao tako, potom je. Tako, se okreniš, išao do čovjeka ovoga, do on, tačno do ovde. Čovjek napravio kuću i put do svoje kuće. Gore novije što kažeš. Ja sam kad je kontant mi da je liko dole. Nisam nikad, ja sam, kad išao pješke, pješke sam išao u Humkoviću nekada, nisam znao da nije puta za dole. Ovaj put više koristi. Sam ne znam, neću mi sad izaći. Riko.